Tomislav Stamenović u svojoj 83. godini sa velikom voljom i mnogo ljubavi oslikava različite predmete. Šare pirotskog ćilima kičicom tkana različitim podlogama. Kratuni, crepu, staklu, gvožđu, kamenu, drvetu, pa čak i na orahu i jajima. Zanat je počeo da izučava još 1971. godine. Tih godina radio je kao učitelj u jednom staroplaninskom selu. Tu sam upoznao jednog čika i oca, se zove Pariz, tako mu je bio nadimak. Pa on je nešto takvo na tu temu radio, ja sam posmatrao, ali on je samo radio na grnčariji i na dugmetima, većim dugmetima, na crtah ove razne šare. Pa mi se to dopalo, pa sam počeo da probam i ja sebe, da li ja mogu nešto da uradim. I video sam da imam uspeha, pa sam počeo da radim. Radeći, ja sam razvio valjda i maštu, pa sam hteo da uradim nešto više nego što on, da bude raznovrsnije na tim starim predmetima. Aktivnije je počeo da se bavi ovim zanatom kada je 90. godina otišao u penziju. Ranije je učestvovao na sajmovima i izložbama gde je uvek bio zapažen i pohvaljen. Danas uglavnom radi, kako kaže, za svoju dušu, a tek po nešto proda. A kad sam otišao u penziju, onda sam tražio sebe da nađem gde sam i šta sam da bi što duže živeo. Što se tiče kupovine, ja ovo više sam radio i radim za svoje srce, za sebe. Uglavnom, Piroćanci slabije kupuju, pošto imaju i oni ćilim, pa im je to svakodnevica, da kažem. A Piroćanci koji su na strani, oni obično oduševljavaju se time i kupuju. Tomislav se bavi i slikarstvom i alternativnom medicinom. U saradnji sa prijateljem Božidarom Stefanovićem 2013. godine izdao je zbirku sa više od 2000 recepata gde je analitički navedeno za koje bolesti je preporučljiva upotreba određenih biljaka. Na prikupljanju građe radili su 4 godine, ali zbog nedovoljno finansijskih sredstava knjiga je publikovana u svega nekoliko primeraka. Tomislav ističe da je bilje u lečenju bolesti veoma delotvorno uz primjenu medicinske terapije. Imao sam slučajeva da su mnogi se hvale da su mu, on smatra da su mu biljke više pomogle nego medicina, ali ja mislim da samo kao dopunska terapija, ne isključivo. Veštine ovog nesvakidašnjeg zanata neće biti očuvane za buduća pokolenja, jer unuka nije uspio da privoli za taj posao. Tomislav kaže da će izrađivati suvenire sve dok ga vid ne izda i dok ima mirnu ruku.